I pozdravljam vas, jedan tetko mi dodatni poslao, znači IP od servera, znači kopirat ću i iću online igru. Da se doda server, prekopiram, znači to je taj IP i idemo u to. I ali mi piše ovdje, znači, i ne znam zašto, išao sam znači na drugo osveži, ali ne može, ne znam zašto. Ako neko zna šta je pitanje, neka mi kaže, ako ne, znači igramo na nekim serverima. Trebamo da se registrujemo, zašto, adrese. Znači, to je tako, znači tu želim da kažem. I ne znam zašto neće. Sve sam probao, ne može. Ako neko može da napravi server, da radi sve, neka mi pošalje IP. Vidimo se vrlo skoro. Ćao.